Dobro jutro, gledate jutarnji program, 7 sati 42 minuta, profesor Zoran Vranov, moj gost, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli, vi ste predsjednik gimnastičkog kluba Pobednik. Tako. U Zemunu i eto, sad smo pričali prije uključenja u program 10 klubova. Možda nešto otvorite ovdje i u Pazovi? Pošto pa imamo... još nisam završio sa Beogradom. Imamo na, ne znam, 8 opština, mislim, po Beogradu i Beograd je jako velik, ima puno sadržaja i onda ljudi idu tamo da je njima blizu, a ne gde im treba. I onda smo morali da im se približimo po opštinama. Tako da smo rešili da otvaramo klubove na više opština. Od kada postoji? Pa već 10 godina. I sad smo nakupili dovoljnu bazu da možemo da odemo malo dalje od toga. Pa smo napravili i prvi gimnastički centar u Beogradu u hali 4 na Sajmu. Neverovatan prostor. Pun je najsavremenije opreme i nadam se da će Beograđani da to prepoznaju kao veliku šansu i priliku da se gimnastika digne na noge i da joj se vrati mesto koje zaslužuje, jer ipak to je bazičan sport. U sebi to lepo pričam, ali najbolje je da se gledalci sami uvere u to i da dođu. Da. Beograd nije preko sveta. Nije. Tamo smo za nekih 45 minuta. Koje se sadržaje imate u klubu? Pa, uglavnom radimo sportsku gimnastiku i baziramo se, stvaramo uslove za vrhunsku gimnastiku, do sada je nismo imali, sad imamo. Ali imamo i sprave za fitness, za teretanu i tako dalje, da mogu, možemo da radimo individualne treninge sa rekreativcima, mogu roditelji da treniraju dok čekaju decu, ipak treninzi traju i do 3 sata odjednom. Tako da treba nešto raditi, pa ako već troše vreme, mogu i da ga iskoriste pametno. Danas je svjetski dan plesa, eto malo pričamo i o gimnastici, to i kako i tekako ima veze. Pa ima veze, pogotovo vežbe u ženskoj gimnastici na parteru. Imaju dosta plesnih elemenata, ono konsultujemo baletske škole i ove ritmičke gimnastike, tako da sarađujemo jako fino. Koliko su deca zainteresovana za gimnastiku? Pa ima ih na stotinu. Sve više i više. Sad kad smo im bliže i postojimo, javljaju se. Nekada smo bili poznati po gimnastici, bivša država ili već koja, nebitno. Kako je sada situacija? Pa u Beogradu nije sjajna zato što nikad nismo imali taj centar. A ima ga Novi Sad, Subotica, Niš, Kostolac, Kruševac i svi oni imaju bolju gimnastiku nego mi. Nadam se da sad možemo da im pariramo. Naravno, gimnastika nije neki sport koji se brzo usavršava, tako da treba će godine za to, ali smo barem na dobrom putu, krenuli smo. Šta po vama gimnastiku izdvaja od ostalih sporta? Pa, bazičan sport znači da je osnov svih ostalih sportova. Odatle počinju skokovi. Uglavnom, naše glavne prednosti su snaga, okretnost, fleksibilnost. Onda radimo pravilne položaje tela, teško ćete videti kod nekog gimnastičara da nema lepo držanje, pogotovo gimnastičarki i tako. A onda posle gimnastike, ako neko se tu ne vidi, može da se preusmeri na bilo koji drugi sport i svakako će mu trebati te sposobnosti koje je pokupio sa gimnastike. Kada je u pitanju vaš klub Pobednik, jeste se takmičili, jeste negdje nastupali, da li ste neke rezultate postigli? Pa, rekao sam malo pre da imamo problema u Beogradu jer nemamo uslova za neku vrhunsku gimnastiku, ali imamo par pojedinaca, uvek se nađe neki izuzetak koji je izuzetan na takmičenjima, osvaja prva, druga mesta i tako dalje, na međunarodnim takmičenjima nije loš. Sad će biti još bolje, zaposlili smo, da ne kažem, po nama je najjači trener u Srbiji za ove mlađe kategorije, jer su mu svi klinci u svim kategorijama bili prvaci države. Tako da očekujemo da on nešto napravi specijalno sa njima, pravimo nove generacije, tek ih pripremamo, od septembra skreću u generaciju od 6 godina, pravimo posebne grupe koje će onda trenirati. Tako da očekujemo da bude to sve mnogo bolje. Mislim, više informacija možete naći na našem sajtu gimnastika.rs. Ima i videoklipova, ima sve. Da nešto ćemo kasnije malo i pogledati. Ko se više interesuje, dečaci ili devojčice, kako to ide? Pa, ja mislim da je odnos, recimo,
60-40 za devojčice. Ali ima dosta dečaka. Nekako je gimnastika zapostavljena u odnosu na ostale sportove, nekako sad ekspanzija košarke, tenisa, pa fudbala, pa nešto tek jest, tamo ima, na nekom ima mjestu. Ima i nekih predubeđenja da misle da će im deca ostati mala ako treniraju gimnastiku, što nije tačno. Visina je 95% nasledna. I recimo u Japan i Kini neće da prime decu da trenira ozbiljno gimnastiku ako su im roditelji preko 1,65 m. Tako da to je samo predubeđenje. A to što su gimnastičari mali, to vi gledate one koji su najbolji na svetu, koji treniraju po 15-20 godina i tako dalje. Ti su se izdvojili jer oni imaju prednost, lakše se okreću i tako dalje, što ne znači da nema visokih takmičara, ali nisu tako uspešni kao ovi niži. Znači, paralela između visine i gimnastike je u tome što ovi niži imaju prednost, a ne da su oni niski zbog gimnastike. Šta preporučujemo našoj deci kada je gimnastika u pitanju? Pa da se bave bazičnim sportom. Biće im korisno i za njih. Deca rastu, mišići ne prate to i onda moraju da jače, a gimnastika je idealna za jačanje. Penjemo se uz konopce, ispravljamo one ravne tabane jer oni moraju da se hvataju za taj konopac nogama, puno skokova i tako dalje, sve to pozitivno utiče na sprečavanje deformiteta i jačanje mišića. Da, mnogo je tih deformiteta, deca nam ne znaju ni kolut napred, da ne pričamo. Naši su kolut svi sa trbušnjacima, mišićima. Nazad, ono, jel se srećete sa tim problemima kada deca dolaze, kada počinju da... Pa dosta njih dođe baš iz tog razloga da spreče to. Gojaznost. Tako je. Mi svakog primamo zato što ne moraju svi da budu takmičari, ali za svakog je korisno. Zorane, hvala lepo što ste bio gostitelj programa. Gimnastika.rs, gledalci mogu da pogledaju, a i Beograd i Zemun nisu daleko. Gimnastički klub Pobednik. Hvala lepo. Hvala što ste me pozvali.